U srednjem veku vi morate da posmatrate svakog ratnika kroz njegovu opremu, naravno. I vi treba da gledate da ta oprema treba da radi za svog viteza. Tako je taj srpski mač konstruisan da, ako mogu samo da dobijem taj konkretno mač, nakrsnica je karakteristika mača koja služi prilikom odbrane. I prilikom svakog napada vi postavljate sečivo, ali zaključavate ga nakrsnicom, isključujete protivničko sečivo i onda vi radite vaš napad. Tako da imamo te nakrsnice koje su ili ovako povijene ka napred, ili kao što je kod srpskog mača povijene u latinično S. E, to latinično S je dugo zbunjavalo i istoričare i ljude koji su trenirali mačevanje. Nažalost, nisu imali toliko prilike da treniraju s tim mačevima. Međutim, daje se jako logično rešenje zbog čega je ta nakrsnica bila, evo ja ću da pokažem ovde, zašto je ona bila ovako savijena u S. Zato što dodatno brani ruku. Vi kasnije imate mačeve koji imaju kompleksne garde, znate na sabi kako je maltene cijela šaka pokrivena. Muskatarište. E, tako je. Tako da ta S nakrsnica koja je jedino, mislim, vi imate 99% tih mačeva u Srbiji. Imate nekoliko u Mađarskoj i to je to. Što nam upravo govori da su te mačeve sa tom karakterističnom S nakrsnicom koristili samo srpski vitezovi. Omiljeno jelo despota Stefana Lazarevića iz Manasije, iz recepata piletina sa medom, majčinom dušicom i šafranom. Zdravo svima, ja sam Peđa, a vi gledate X podcast. Ovde si ga želite da čujete nove ideje novih ljudi. Ljudi koji će s vama podeliti svoju priču, znanje i iskustvo i nadam se inspirisati vas da uzmete život u svoje ruke i budete heroji svojih priča. Cilj sa ovom kompanijom i podcastom je da podstaknemo ljude na proaktivnost i kreiramo novu generaciju. Generaciju koja želi da uči i razvija se i na tom putu učini nešto dobro i za svoju okolinu. Kao jedni od predstavnika takve generacije su moji današnji gosti Aleksandar Savićević i Slobodan Marinić. Oni su predstavnici jednog super cool udruženja koje se naziva Beli Orlovi. Ukoliko posmatrate članove ovog udruženja, stećete utisak da ste zaista odlutali u srednji vek. Njihove autentične odore, višeg i nižeg staleža, istorijski precizni oklopi i oružja, kao i ukrasi i nakit, verno će prikazati period u kome srednjovekovna Srbija bila u svojoj najvećoj snazi. Sve je počelo od ideje nekoliko zaljubljenika u istoriju, a danas su udruženje koje oko svog cilja okuplja više stotina onih kojima je želja da ožive duh i tradiciju srednje veka. Kako se mnogi članovi udruženja profesionalno bave izučavanjem istorije i arheologije, tako je nastala i zamisao da se široj javnosti prikaže višestruki aspekt srednjovekovnog života. Od običaja i plesova, preko načina ratovanja i borbi, lova i streličarstva, pa sve do umetničke strane, kao što su fresko slikarstvo, mozaik i kaligrafija. Sa predstavnicima Belih Orlova, Aleksandrom i Slobodanom, danas pričam o vitezovima, princezama, starim zanatima i kako se ovo oživljava u današnjem periodu. Momci, dobar dan, dobrodošli. Hvala na pozivu. Nešto smo čuli ukratko o vašem udruženju, ali vi ste ovako priča za sebe. Tako ako možete da se predstavite čime se vi bavite u udruženju, s obzirom da svako ima svoju, da kažem, specijalnost, i ukratko ako možete da dopunite malo udruženje čime se bavi. Pa evo ovako, ja pre svega još jednom veliki pozdrav i stvarno velika podrška ovom divnom radu što pokušavate da predstavite tu vrstu entuzijazma i da prenesete dalje. Ja sam Slobodan Marinić, inače sam doktor veterinarske medicine, međutim odlučio sam da ostavim, kako bih rekao, hiruški skalper i operacijnu salu i da uđem u kovačnicu. I evo, već danas više od 10 godina se bavim kovanjem mačeva. I to je, da se vratim na sekund na ovo novo predstavljanje tvoje našeg udruženja, to kada si rekao da danas okupljamo više stotina članova, a krenuli smo od nekoliko entuzijasta. Tu u suštini predstavlja i ključ i tajnu našeg udruženja i to čega mi radimo. Svako u našem klubu, u našem pokretu koji se zove Beli Orlovi, ima tu želju, ima taj entuzijazam i dobru volju i ljubav prema viteštvu, prema istoriji, i u okviru kluba on to može da ispolji. Da li kroz streličarstvo, da li kroz neki vid umetnosti,
kao što si rekao, kroz neke likovne umetnosti, da li kroz viteške borbe i tako dalje. Znači, svako kod nas ima taj neki lični moment i lični pečat koji ostavlja u klubu. Moj lični pečat je bio kroz pravljanje mačeva. To je jedna strast koja je u meni otkad ja jednostavno znam za sebe. Jednostavno, otkad sam bio klinac, od uvek su me interesovali mačevi, viteštvo, i onda kasnije sam... A mač je glavni simbol viteštva. Tako je, dotaći ćemo se toga, to je jedna onako zaista velika tema da pričamo o tome. Mačevi su danas zaista ultimativni simboli viteštva, i ne samo viteštva, nego i ultimativni simbol čoveka, čovekove borbe za opstanak, čovekove borbe da se odbrani i tako dalje. Evo, sad kad smo se dotakli, mač je jedino oružje koje je sveto oružje. Jedino mač možete da unesete u crkvu, i to ne zbog toga kako je on vizualno prikazan kao krst, nego zbog toga što je mač jedino i primarno oružje za odbranu. Sva ostala oružja, od luka i strele, sekire, i da ne nabrajam sada redom, imaju ili korene iz nekih poljoprivrednih alata, ili nekih pomoćnih alata, ili je napravljeno kao oružje za odbranu. Mač, upravo zbog te nakrsnice, primarno služi kao oružje za odbranu i tek onda oružje za napad. Takođe, vidjet ćete jednom prilikom, svaka tehnika u mačevanju se kreće prvo iz odbrane, pa tek onda u napad. Mm-hmm. Tako da, cela ta priča oko mača je zaista jedna lepa priča, i to je jedan od velikih razloga zašto mačevi u okviru viteštva, ali mačevi sami po sebi privlače toliku pažnju i danas u 21. veku, kada se ratovi vode preko kompjutera, preko džojstika i tako dalje, da sada ne ulazim u to. Tako da, eto, opet da se vratim, ta moja ljubav prema mačevima je od uvek bila, i je u jednom momentu, kako su te neke tehnologije nama bile dostupne, odnosno kako je YouTube zaživeo, ja sam prvo video kako su to radili tamo neki Japanci, kako kuju katane, i to mi u stvari otvorilo oči da vidim koliko je to u stvari jednostavno. I koliko u stvari... Jednostavno? Koliko je to u stvari jednostavno. Čovjek kada nešto stavi pred sebe i kada ima jasnu sliku o tome, nekako taj mozaik mu se račlani i postanu jasni delovi. Tako da o pravljanju mačeva, nadam se, ćemo imati više vremena kasnije da pričam, ali to je bila inicijalna ona iskra koja je potpalila sve. Kada sam video koliko u stvari ne treba neka velika mašinerija, nego je potrebno samo taj entuzijazam i ta neka želja da se to napravi kasnije, te prepreke koje naravno se nailaze u procesu svake proizvodnje, se lako savladavaju. Aleksandre, tvoja priča, ti si arheolog? Hidroarheolog. Tehnički ronilac pre svega, sa dakle, licencom za podvodne istraživanje kulturnog nasleđa arheoloških lokaliteta koji nisu lako dostupni, nalaze se pod vodom. To je moja struka, mada zadnje godine najviše radim u industriji, što me malo odvuklo od arheologije u poslednje vreme, ali zato je ovo naše udruženje tu da nekako ostanem aktivan i da svakodnevno više sati u toku dana razmišljam o arheologiji, o eksperimentalnoj arheologiji, o rekonstrukcijama pojedinih arheoloških predmeta, što je sve moguće izvesti kroz ovo naše udruženje. To je znači tvoja glavna uloga rekonstrukcija? Moja glavna uloga je rekonstrukcija, pošto sam između ostalog i restaurator i konzervator, ali i streličarstvo. Imam ogromnu ljubav prema toj veštini. Kao i slobodan od malena ili? Najverovatnije, da. Tako je. Što se tiče ovog nekog vojnog aspekta i priče o oružju, mislim da je Slobodan zaista jako puno toga rekao, iako samo u uvodnoj reči, tako da ću ja sada pažnju da obratim na ovo drugo što nije vojni aspekt. Dakle, naše udruženje se ne bavi samo vojskom, vojnim taktikama, strategijom, naoružanjem, vojnim tehnikama, nego zaista jako širokim spektrom različitih aspekata srednjeg veka. Tako je. Bazirani smo, što se istorijskog, odnosno vremenskog konteksta tiče, negde od 13. do samog početka 15. veka, sa posebnim, tako je, Nemanjićki period, sa posebnim akcentom na pozni 14. vek. Nekako većina nas je obučena u tom duhu
proučava garderobu, opremu, naravno i oružje. Što se prostornih odrednica tiče, nismo orijentisani samo na srednjovekovnu Srbiju, orijentisani smo mnogo šire, na kompletnu zapadnu Evropu, ali što je veoma zanimljivo i na istok. Pošto mi kao srednjovekovna Srbija imamo kontakt i sa jednim i sa drugim. Mi smo nekako raskrsnica puteva, kako to istoričari vole da kažu. Pa jeste, baš je tako. Tako da imamo jako puno članova u udruženju koji se bave reenactmentom, odnosno oživljavanjem istorije Mongola i drugih naroda iz stepe. Naprimjer, ja obožavam stepsko streličarstvo, kompozitne lukove, tako, to je dosta kompleksnije od evropskog, pošto oni su bili prinuđeni na aktivni lov, nisu mogli sa jednostavnim drvenim lukovima da čekaju plen u šumi, nego su konja. Tako je. Morali da jašu konja, bili su prinuđeni da gone divljač da bi došli do hrane, krzna i drugog, šta im je bilo potrebno. Odatle su i razvili tu vojnu veštinu. Ali opet, hajde da završimo s ovom vojskom, da krenemo na druge aspekte. Moda, jako bitan aspekt. Puno ljudi u našem udruženju se bavi modom. To je možda jedan od razloga zašto imamo približno isti broj muških i ženskih članova udruženja. Pomenuti period i pomenute geografske odrednice. Dakle, kuhinja. Jedna od mojih ljubavi je, naravno, i kulinarstvo. Eto, snimili smo jedan prvi serijal za Kitchen TV, Srednjovekovna gozba. Fresko slikarstvo i mnoge druge umetnosti, mozaik. Kada govorimo o slikanju u srednjem veku, posebno moram da istaknem našeg člana, uvaženog gospodina Damira Savića, koji je naš najpoznatiji hiperrealista, između ostalog. On je takođe veliki zaljubljenik u srednji vek, u viteštvo, u mačevanje, u streličarstvo, ali pre svega u svoju struku i profesiju, slikanje. Dakle, postoji to. Tu su i konjička sekcija, zatim čitav spektar sekcija koje imaju neki vojni karakter, streličarstvo, istorijsko mačevanje, scensko mačevanje, bohurt mačevanje, o kojem se nadam govorit ćemo detaljnije kasnije. Znači, obuhvat je širok spektar od umetničkog do kulinarskog, radničkog, sve ono što je potrebno. Srednjovekovni život nije bilo samo bojno polje, nego srednjovekovni život. Ali dakle, cela ta vama fascinacija srednjovekovnim životom i kako vi, koja je vaša interpretacija, kako vi gledate na srpski srednji vek i koje su vam bile neke ličnosti koje su vam posebno dragi, koji su, da kažem, neki vaši uzori, pravi vitezovi koji su bili? Pa, evo, kao što je rekao Aleksandar, taj pozni 14. vek je najpoznatiji po mnogo toga, ne samo po kosovskom boju, nego, evo, sa moje tačke gledišta kao majstora koji izrađuje srednjovekovne komade oružja, tada se dogodila jedna mala industrijska revolucija i veliki napredak u kvalitetu čelika, koji je revolucionarizovao kompletnu kasnije naoružanje svih vitezova i je pogurao je i razvoj baruta i tako dalje i tako dalje. Međutim, kod nas u Srbiji vi od, kako da kažem, u tom periodu Nemanjića, ti pozni Nemanjić, odnosno Dušan, je bio najpoznatiji naš vladar, to je onako svima poznata stvar. Međutim, ta ultimativna žrtva i ta ultimativna borba koja je bila na kosovskom boju je nešto što zaista najviše budi emocija, najviše budi i pažnje i jednostavno najbolje od nas je tada, nešto najbolje izašlo, da. Je izašlo tada od nas. Tako da, evo, pogledajte, to 6 vekova i dalje traje. Znači, taj eho koji su oni, taj... Ovdje koji se deći tada i dan nas živi, nije zaboravljeno. To je nešto što zaista, evo, ja teško rečima mogu da pronađem pravu reč da objasnim, ali ako je to u nama jako i dan danas, onda mogu da zamislim kako je to zaista bilo nekad. Tako da, druga stvar, istorija nas uči kako da posmatramo budućnost. Bez obzira što je ovo daleka istorija, svedoci smo da se ona zaista ponavlja. Tako da, pre nego što donesemo neke odluke u budućnosti, bilo bi dobro da posmatramo koji su rezultati nekih odluka koje se
dogodilo u prošlosti, tako da eto, to je onako jedan isto moment. E sad, cela ova priča oko našeg udruženja, jedna praktična priča je zbog toga što je to zaista nešto što svako od nas zaista voli. Vi kad pogledate danas popularnu kulturu, vi imate serije koje su inspirisane tematikom srednjeg veka i to mnogobrojne serije. Jedan zaista velik pokret u mladima je orijentisan zaista ka tome. I kad pogledate komade odela, kad pogledate programe na kompjuteru, kad pogledate video igre, kad pogledate filmove, je zaista jedna kompletna kultura. Koliko je to dosta zanimljivo i koliko se mladi interesuju, kod nas mladi interesuju za ovaj period? Pa zaista, zaista se interesuju. Svako ko nama priđe kao potencijalan član, prva rečenica, čovječe, ja sam od uvek ovo voleo, ali nisam znao da to postoji. A od uvek sam voleo, evo sad mi je prilika da to konačno nešto, ono što smo pričali, da taj svoj entuzijazam konačno sprovedem u delo. Tako da postoji veliko interesovanje i to smo veliki svedoci toga na ovim festivalima koji se evo od pre par godina dešavaju kod nas. U prvom redu, naravno, spričat ćemo, u prvom redu je taj veliki viteški festival u manastiru Manasija, viteški festival u čast despota Stefana Lazarevića, taj festival koji okupi oko 100.000 ljudi. Posetilaca, učesnika bude od oko 500. Znači, to je zaista nešto što je u Srbiji, nemate ništa tako slično, ne u Srbiji, nego u našem regionu. Tako da to je u stvari jasna slika koliko postoji veliko interesovanje za to. Koliko sam ja vidio, vama je Despot Stefan jedan onako, mislim, meni on lično jako inspirativna ličnost. Ja mislim, jedna od najvećih i najpriznatijih naših ličnosti koje ljudi mnogo ne znaju njemu. On je bio vojskovođa i vladar i diplomata i pisac, zaista istaknuta ličnost, a ljudi mnogo ne znaju o tome, zna njegovom ocu Lazaru i misle da je Srbija posle Kosovskog boja propala, a ne znaju da ona daleko dosta napredovala zahvaljujući Despotu Stefanu i vidim da i zahvaljujući njemu je podignut, to je on je ktitor manastira Manasije, tako da osnivaš Beograda, i dobio Beograd, tako da zaista izuzetna ličnost. Kakav je vaš doživljaj njega i da li je zbog njega se održava u manastiru Just Out ili je sa slučajno možda to što je naš najbolji očuvani manastir i tvrđava u suštini? Hoćeš ti? Pitam za mene. Obojicu može. Pa ajde, ja ću jedan samo deo. Što se mene tiče, svakako i jedan i drugi razlog. Svaki razlog održavanja tog festivala tamo je potpuno ispravan. Despot Stefan Lazarević je bio zaista, kao što si rekao, velika inspirativna ličnost, čije delo i danas živi, tako da to je jedan razlog. Manastir Manasija je prelep, odnosno Resava je prelep, okruženje je prelepo i jako dobra prilika da se ovako nešto smesti zaista tamo. Međutim, pored toga imamo drugih mesta, ali jedino ovo mesto ima taj moment duhovnosti. Naprimer, ovaj drugi festival koji smo mi organizatori, ta čuvena Bitka nacija, održava se u Smederevu. Međutim, tu je isključivo taj moment turnirski, viteški. Tu nema te neke priče koja ide u taj duhovnost, u tu plemenitost. To je isključivo borba i ko je najbolji. Dok ovaj festival zaista gaji tu duhovnost, tu drugu stranu. Matina slikava ličnost da spostavim. Tako je, tako je. Meni je pripala velika čast, evo sad to ovako kažem, ne zbog sebe, nego zaista zbog svega toga. Meni je pripala velika čast da rekonstruišem mač Despota Stefana Lazarevića koji se danas čuva u manastiru. I bez obzira kako taj mač izgleda, on nosi jednu prelepu poruku. Kaže, ja sam onaj što nauči mrak da sija. A to najbolje personifikuje Despota Stefana. U jednom periodu totalnog rasula posle Kosovskog boja, kada je sve bilo nesigurno, kada je bio veliki sunovrat i naše države i svega, on je u tom periodu mraka, iz tog mraka kako da kažem, izvukao najbolje i napravio svetlost. I zato na tom maču stoje ja sam ono što nauči mrak da sija. On ga je promenio i napravio nešto lepo. I naravno, za vreme Despota Stefana imate onu slavnu srpsku, kako da kažem, istoriju gde se dešavaju ti viteški turniri, gozbe, balovi itd. Vitez Reda Zmaja, izuzetno. Prvi među jednakima. Prvi među jednakima, tako je. Prvi potpisnik. Kako tvoje viđenje u suštini i Despota, a i možda nekih, ako imaš neke sličnosti, druge vladare, ličnosti koje su istaknute među našim vladarima, a da nisu možda toliko poznati, ili ukoliko su poznati, da li ste isto vezani za njihovu ličnost? Sticam okolnosti da je taj naš glavni festival, Just Out,
u Manasiji, onda smo nekako najviše vezani za despota Stefana Lazarevića. Pa taj period je nama posebno bitan zbog našeg najvećeg festivala. Ali, na primjer, počeli smo, doduše, ove godine je trebalo da bude treća godina, sada ne znamo, sve je neizvesno zbog trenutne situacije, da održavamo redovan festival na tvrđavi Kupinik, kod Kupinova. U pitanju je nešto kasniji period, glavna ličnost Zmaj Ognjeni Vuk. Takođe jedna zaista impozantna, neverovatna ličnost. Jako puno smo je proučavali, jako puno može da se proučava. Naš prijatelj, arheolog koji je glavni arheolog na toj lokaciji, Perica Odobašić, se bavi Brankovićima i posebno njegovom ličnošću, tako da je da imamo pomoći sa te strane vezano za njega. Što se despota Stefana Lazarevića tiče, ako se ovo pretvori u istorijsko predavanje, molim vas da me prekinete, jako da, sam sklon tome. naša istorija je izuzetno kompleksna. Mi nemamo jednostavne periode istorijske. I do dan danas je tako. Naša istorija je veoma kompleksna. Recimo, Churchill je jednom prilikom rekao, iako nisam ljubiti njegovog lika i dela, ali rekao je jednu apsolutnu istinu vezanu za naš narod. Kaže, oni tamo na Balkanu su sposobni da proizvedu mnogo više istorije nego što mogu da potroše. I to je upravo tako. Mi smo zajedni sa biškom istorije. Zemlja sa ogromnim biškom istorije. Kad se rekonstruiše bilo šta, u bilo kom gradu nađete na neki ostatak. Da. Tako je. Da. S jedne strane to, s druge strane politički odnosi, vojno-politički odnosi, sve je toliko komplikovano. I može da se sagleda sa, iz toliko različitih uglova, da je to neverovatno. Sve što je gospodin Marinić rekao, izneo vezano za despota Stefana je neosporno i apsolutno tačno. Ali, znate kako, ovaj despot Stefan je ipak sa druge strane turski vazal. Sada, ja sam veliki poštovalac njegovog lika i dela, ali treba obratiti pažnju na druge istorijske aspekte vezane za njegovu ličnost. Recimo, na početku njegove vladavine, tačnije punih 8 godina posle Kosovskog boja, Vuk Branković, koji se kod nas smatra za velikog izdajnika, on je i dalje u otvorenom ratu protiv Osmanskog carstva. Sa skromnim silama koje ima, ali je u otvorenom ratu. Despot Stefan Lazarević nije. Ali možda je to upravo onaj potez koji je spasao Srbiju od potpune propasti. Mi to ne znamo. Jednostavno hoću da kažem da treba čitati i treba razmišljati. Istorija i arheologija su pre svega filozofske nauke. Moramo biti otvorenog uma i sagledavati stvari sa više različitih strana, čitati različitu literaturu, sami razmišljati, donositi zaključke šta je tu bilo, šta je moglo da bude i kako bi možda bilo da nije bilo tako, da je on bio turski vazal, da je recimo poveo kičmu srpske vojske, srpsku tešku konjicu koja je sačinjavala deo jedne posebne taktike koja se zvala srpsko koplje. O tome možemo detaljnije 1402. godine kod Angore. Naravno, Osmansko carstvo je tada doživjelo jedan poraz od strane Mongola, ali srpska teška konjica se toliko proslavila u toj bici. I Temurlan je bio tako, Temurlan je bio potpuno oduševljen i nije pogubio ni jednog srpskog vojnika zahvaljujući njima, taktici, načinu i čojstvu na koji su se oni borili protiv njegove mongolske vojske. Zaista kompleksno, ali da, kao što ste rekao, da ne idemo u istoriju, da se vratimo. Kada se javila prvi put ta neka želja da se organizuje festival kao što je Just Out? Kako su bila vaše razmišljenja i ko je započeo i u suštini kakva je oprema koju vi koristite? Ljudi misle da je to možda nešto
da kažem, lagano i da to nije nešto autentično, međutim, zaista postoje veliki standardi što se tiče i opreme i samog festivala. Kako vi gledate na to? Tako ozbiljan festival kao što je Viteški festival Podno Manasije je došao sa najviše instance i glavni pokretač je predsjedništvo Srbije. Znači, svake godine, odnosno svaki put kada se dešava taj festival, pokrovitelj je predsjedništvo Srbije, sa predsjednikom Srbije kog bio on u tom momentu, je glavni pokrovitelj, zatim na drugom mjestu sam manastir Manasija. S tim što manastir Manasija pruža tu, kako da kažem, lokacijsku podršku, dok njihov svakodnevni život i dalje ostaje njihov. Bez obzira što postoji jako puno posetilaca tog puta, manastirski život ne prekida se zbog toga šta se dešava i u okviru manastira i ispred manastira, odnosno sve te viteške borbe, posetioci itd. Tako da, glavne zvezde ste vi. Ali da, što se tiče vitezova, tu su Beli Orlovi. I opet, festival u Manasiji nije samo orijentisan na prikaze borbi i na borbe, nego tu zaista možete vidjeti jako puno različitih i radionica i gostiju od, ne znam, sokolarstva do... Zaista, sada da ne nabrajam, trebalo bi mi jako puno vremena, ali posjetioci kada dođu, oni čitav dan provedu i ne vide sve. Tako da to neka samo govori o kompleksnosti. E sad, što se tiče opreme koju svaki učesnik nosi, to ona zavisi od njegove uloge. Naravno, vitezovi zahtevaju najveću logistiku u zavisnosti šta je njihov izbor oružja, odnosno izbor kompletnog oružja. Pričali smo o tome da pod oružjem se smatra ne samo njegovo oružje u rukama, nego i kompletna oprema, jer on je naoružan onda. Imamo predstavnike zapadne, te, kako da kažem, vojske po znacima navoda, to su klasični vitezovi u čeličnim ispoliranim oklopima. Ono što se kaže na engleskom knight in shining armor, to je zaista tako. To su jedna vrsta vitezova, imaju šlemove koji su, recimo, nekoliko kilograma u zavisnosti da li su basineti, najčešće su basineti, imamo nekoliko armeta, pojavi se neki nemački salet. To su uglavnom ti neki zapadnjački vitezovi. Izbor oružja su im ili mačevi, ili mači štit, mači topuz, odnosno mači sekira, ili velike one dvoručne sekire. To su naročito se pokazale kao efikasne te velike dvoručne sekire. Zatim na drugu stranu imamo ove predstavnike istočnjačkih vitezova. To su uglavnom, kako bih rekao, dosta mobilniji vitezovi. I danas trend u takmičarskom delu tog viteštva je da se sa tog zapadnjačkog oklopa pravi taj shift na te istočnjačke oklope zbog velike mobilnosti. Vi imate evropskog vitezova čija oprema, uključujući oružje koje nosi u rukama, je teška oko 25 kg. Dok istočnjački vitez koji je bio na konju nekada, a danas se bori na peške, kako bih rekao, njegova kompletna oprema ima od 10 do 15 kg. Skoro duplo manje. To je skoro duplo manje. I jedan borac je mnogo mobilniji, mnogo, kako da kažem, može u tim trenucima kada je borba 5 na 5 nože, mnogo lakše da odgovori na te situacije, da li je u pitanju neki klinč i on može tu da pomogne svom saborcu, tako da se napravi situacija gde su dva viteza protiv jednog viteza. Tako da, kao što je rekao Aleksandar, različiti borci, različite taktike. I to sad mi sve pokušavamo kroz tu, ne samo arheološku, eksperimentalnu arheologiju, nego i kroz to zaista takmičarsko borenje. Svaki vitez treba da ima od opreme? Kako se pre svega, taj... I nije ni mogu svakom vratom bude vitez? Naravno. Mi danas malo imamo pogrešnu predstavu o vitezima srednjeg veka. Oni nisu bili svi veliki. Oni su zaista bili prosječne građe, ali u jako, jako dobrom treningu. Mm-hmm. I postoji, pronašao sam nedavno jedan zapis iz srednjeg veka gde sin nasleđuje opremu od svog oca i kaže imao je sreće da bude dovoljno sitan da upadne u opremu svog oca. Tako da to su zaista bili prosječna građa čoveka. Naravno, bilo je i velikih boraca, to je sve neosporno. Međutim, ono što je bilo bitno jeste da oni budu konstantno u treningu. Jer borba pod oklopom je nešto što ne postoji u sportu danas ništa blizu toga.
to je jako velika temperatura pod oklopom, znači vi imate sloj taj tkanine, oklopa od tkanine, takozvani aketon ili gambezon ili podjakna, koji jednostavno čuva borca od tih najvećih povreda. Znači, on u stvari upija sve te udarce, apsorbuje udarce. Ovaj spoljni oklop služi samo da se taj udarac koji bi išao u jednu tačku razloži na veću površinu. I naravno, mi danas nemamo situacije gde se na viteza gađa iz samostrela, odnosno iz luka i strela. A u najvećem broju ti oklopi su pravljeni da odgovore ili na te velike baraže strela ili na te neke pojedinačne napade samostrelom. Tako da mi danas imamo jednu, kako da kažem, drugačiju sliku o tome, ali bitno je da uvek održimo taj istorijski moment. Tako da, eto, temperatura, veliki zamor... A taj oklop je bio prilično skup. Taj citat kaže da ako je nasledio sin od oca, znači da nije mogli svako da priušti to. Tako je. Danas nam je jako teško da utvrdimo koja bi bila paralela između neke moderne valute, na primjer, koliko bi to danas koštalo u euro, pa čak i danas jedan oklop košta od više stotina evra do više hiljada evra, ukoliko zavisnosti koliko želite da bude detaljan, koliko bude kvalitetan, čak danas ti najbolji sportisti ubacuju delove od titanijuma na neke taktička mesta da se na neki način i on olakša, a isto vreme da bude dosta čvrst. U srednjem veku za jedan oklop, pa danas neka paralela bi bila oko 10, 20 do 100 hiljada evra. To je onda samo imućni ljudi su mogli da priušte sebi. Tako je, veoma imućni ljudi i naravno nije, i svako ko je imao materijalni moment da plati oklop, možda nije imao dozvolu od svog feuda da nabavi oklop. Jer opet, ti kada si u oklopu, ti si zaista kao tank, tebi ne može niko ništa. Naravno, nećeš ti ostati statičan, nego ti ćeš se braniti od svih svojih napadača, ali tu će ti oklop u velikoj, velikoj meri pomoći. Koje standarde treba da ispunjava oklop koji danas je rat? Znači, to ne može da bude bilo kakav oklop, bilo kakav mač, strela, luk, sve mora da, koliko sam shvatio, da mora da bude autentično iz tog perioda i postoje rigorozni standardi, rigorozni sudije koje to određuju. Tako je. Sudije su uglavnom ljudi struke, dakle, arheolozi. Standardi se menjaju iz godine u godinu, odnosno podiž svake godine su sve rigorozniji i rigorozniji, kako imamo više saznanja, kako su udruženja bolje opremljene, imaju više sredstava, više rade na tome. Tako se nekako na nekom, da kažem, ajde ne globalnom, ali i evropskom nivou sigurno svi zajedno, sva udruženja trudimo da svake godine podignemo standard. Dakle, da nešto što je moglo možda da prođe ili da se progleda kroz prste, da tako kažem, prethodne godine, ove godine, odnosno za ovu sezonu, to nije moguće. Pre svega je akcenat na vizuelnoj istorijskoj preciznosti. Tako je. Pošto bohurt borbe su veoma ozbiljne borbe, gde može doći do... Šta je ozbiljne bohurt borbe? Bohurt borbe to je jedna posebna disciplina. Održava se svetsko prvenstvo svake godine. Prošle godine je bilo jubilarno 10. svetsko prvenstvo i mi smo imali tu čast da budemo domaćini na tvrđavi u Smederevu. Učestvovalo je 40-ak, je li tako? Da. 40 od nacija. Od Japana do Amerike, znači tako, učestnici iz celog sveta. Južna Amerika, znači sve kontinente. Da. Apsolutno sve kontinente smo pokrili što se tiče gostiju. Zaista je bilo veličanstveno. Pošto se ti momci zaista ozbiljno tuku, tolerancije postoje što se tiče istorijske nepreciznosti samo u materijalima. Dakle, kao što je Marinić naveo malo pre, postoje delovi oklopa koje je moguće izraditi od titanijuma. Titanijum naravno nije postojao u srednjem veku, ali ako taj određeni deo, komad oklopa, bude od titanijuma, ali izgleda potpuno autentično, vizuelno, prati sve linije, geometriju, ergonomiju i tako dalje, on prolazi. Bolji materijal je uveden zbog bolje zaštite boraca. Da, zaista. Ali, jer je neophodan. Danas su ljudi verovatno možda i mnogo jači, mnogo krupniji, mnogo bolje utrenirani, tako da veoma lako
video sam svojim očima kidaju te čelične oklope koji bi mogli da se nazovu potpuno autentični. Tako da iz lične bezbednosti boraca uvode se savremeniji materijali, ali kompletan vizuelni izgled svakog pojedinca mora da zadovolji kriterijume koji bukvalno iz dana u dan rastu. Moraju da budu potpuno autentičnog izgleda, oružje mora da im bude potpuno tipološki, da pripada određenom vremenskom periodu. Takođe ne možete da imate jedan tip oklopa, a drugi tip šlema, nego oni moraju da budu upareni. Ako predstavljate nekog zapadnog viteza svojom opremom i oklopom, onda treba da imate i takvo oružje. Dakle, ne neko istočničko, nego upravo kako je taj vitez u tom momentu mogao da ima. Kako se Srbija, da kažem, ovo je neka vrsta svetskog prvenstva bila, kako se Srbija rangira na toj svetskoj mapi i koje su isto neke zemlje koje su u vrhu, koje ste vi videli? Zlatna sredina, mi smo nekako uvek zlatna sredina, s obzirom da kod nas, kao i u većini svetskih zemalja, Bohurt nije profesionalna, nisu profesionalci, dakle to su ljudi koji su entuzijasti, imaju svoje poslove kojima se bave, nisu profesionalni sportisti. Rusi imaju profesionalnu ekipu, to su uglavnom bivši borci, bivša vojna lica i tako, treniraju, plaćeni su za to da treniraju i oni su osvojili 9 od 10, jel tako? To je, kada pričamo o uspehu u tom sportu, može da se kaže da koliko se ulaže u taj sport, toliki je rezultat. Vi imate Rusiju koja je klasa za sebe. Oni su apsolutno neprikosnoveni. Oni kako izgledaju i kako izgleda drugoplasirani, to je zaista nebo i zemlja. I vi evo imate situaciju, svaka država ukoliko ima velik broj učesnika, ima pravo na dva tima. Odnosno Rusija tim A i Rusija tim B. Odnosno Srbija tim A, Srbija tim B. I vi imate sliku da je ruski tim A prvo mesto, a ruski tim B drugo mesto. I to je to kada dođe to finale. Ja sam pokazatelj. To kada dođe to finale, ruski tim B se samo pokloni ovom timu A zato što su u kvalifikacijama oni bili mnogo bolji u tom izdanju. I onda kada dođe svetsko prvenstvo, to je za njih maltene, neću da kažem trivialno, ali samo pokazatelj koliko su oni bili spremni da pokažu i da to zaista osvoje. Isto, jako interesantno, ova deseta bitka nacije što je bila kod nas... Koja je razlika između bitke nacije i Bohurta? Bohurt je disciplina, sportska disciplina, a bitka nacije je događaj. Znači, Bohurt je u bitki nacije. Je bila zaista fantastična i verovatno najviše učesnika je bilo i bila je ta jedna fantastična borba, 150 vitezova na 150 vitezova. A to ima razne, može 1 na 1, 5 na 5, 20 na 20. I na kraju... 12, 30 na 30. Da, sada tu uvodi se, ali glavna disciplina je 5 na 5. Jer tu postoji i taj veliki individualni kvalitet boraca i postoji ta taktika gde se u pet boraca toliko dobro vidi ko je kako razradio taktiku, mislim, stvarno ima jako puno veze. Međutim, ta bitka 150 na 150, to je zaista bilo fascinantno. Ja sam bio u prvim redovima kao posmatrač. Kao posmatrač? Da, kao posmatrač. I to je onako interesantna situacija gde su zaista Rusi bili ispred mene u jednoj liniji i oni su onako bili poprilično, neću da kažem nezainteresovani, ali kao da se to ništa ne dešava. I onda kad je krenula ta bitka, oni su držali liniju. I onda sam samo čuo, mislim, zaista bio sam tu, i onda sam samo čuo jednog Rusa kako viče nešto i oni kreću. I celo to krilo je bukvalno pokupilo sve ove vitezove. To je nešto fantastično vidjeti koliko su oni dobri i jaki u tome. I uvek je interesantno kada se gleda Rusija protiv Amerike. To je ove godine bilo najinteresantnija, da ste vi videli publiku koja je, to su uzdasi, vriskovi, svaki gledalac na tribinama, ako nije bio prisutan na terenu, on je srcem bio na terenu, koliko smo bili jako podržavani, koliko smo podržavali Rusiju, naravno oni su pregazili Amerikance, mislim da jedan borac ruski nije ostao na zemlji i to onako bilo vrlo interesantno i eto to rivalstvo koje je na nekom globalnom nivou u tom sportu, da, u tom sportu se isto prenosi, međutim ovde Rusi zaista su neprikosnoveni. Samo da kažemo ljudima,
pobjeda ili da kažem poraz se doživljava kada oborite borca. Tako je, kada protivnički borac po definiciji dodiruje tlo sa tri tačke, znači dve noge i ruka ili najčešće padne. Tu, mislim, zaista ne postoji neka ono da li je pao ili nije. Ovde kada je neko pao, to je vrlo, vrlo očigledno. Tako da, eto, što se tiče naše... Ne postoji neka pravila? Pa, postoji dosta bezbednostnih pravila. Jako bitno je ovo što je Aleksandar govorio, taj vizuelni aspekt, bezbednostni aspekt i pravila o bezbednosti, znači nema udaraca nekih koji su onako... u neke zabranjene delove, da tako kažem, nema za udaraca u zadnji deo kolena, nema... Koji nisu pokriveni. Da, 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 znači nešto što je u okviru čojstva i viteštva zaista treba da ostane i u tom što se tiče pravilima. E sad, vratio bih se samo na našu reprezentaciju, mi zaista imamo fantastične borce, međutim nama fali taj materijalni moment i fali nam moment što nemamo puno prilike da te borci treniraju zajedno. U Belim Orlovima postoji redovno treninzi Bohurta, međutim, oni zbog cene opreme gledamo da čuvamo tu opremu. Zaista, ta oprema je jako skupa, međutim, tu opremu trošite. Svaki udarac u šlem se vidi. Znači, bio ono titanijuma ili ne, kada dobijete udarac sekirom u šlem, to će da se zaista vidi, pokaže i dolazi do trošenja opreme. I onda, zbog čuvanja opreme, mi nemamo puno prilike da vežbamo u najboljem izdanju. Tako da, radimo na tome da nađemo nekog sponzora koji bi zaista mogao da stane iza nas u potpunosti i da pruži ovim fantastičnim momcima punu priliku da pokažu sebe u najboljem svetu. Jer ovaj, kada... Ono, mi imamo našeg kapitena, zamjenika kapitena, ostali svi momci su zaista stvarno, stvarno fantastični u tome i nisu džabe to što su u reprezentaciji. Slobodan je ovo što je Aleksandar Slobodan što je rekao, vi možete ovo da trenirate kao što trenirate fudbal i košarku, koliko sam ja razumio. Naravno, u našem služenju ne morate da trenirate Bohru, tako vam to izgleda previše surovo i možda previše skupo. Jel, potreban je oklop i to su zaista, ukratko rečeno, MMA u oklopu sa oružjem. Tako je. Znači, to je to. Pravila postoje, striktno su, ali ako mislite da je okej okay da vas neko udara sekirom u glavu, onda u redu, izvolite, dobrodošli ste. Ako ne, nudimo jako širok spektar drugih opcija. Od jahanja, streličarstva, istorijskog mačevanja, koje je veoma lepo, veoma zanimljivo, akcenat je na tehnici. Povreda skoro da uopšte i nema. I to može skoro svako da trenira. To može apsolutno svako da trenira. Streličarstvo može svako da trenira. Streličarstvo je tradicionalno kod nas, dakle nije olimpik. Jedina sličnost između sporta olimpijskog streličarstva i veštine tradicionalnog streličarstva je u tome što u obe situacije vidite luk i strelu. Ali je situacija potpuno različita. Mi imamo mnogo različitih lukova, mnogo različitih tehnika gađanja, mnogo različitih poligona, meta, gađanje u pokretu, gađanje sa konja. Zaista čitav spektar situacija, jako je dinamično, jako je zanimljivo, jako je interesantno. Kako je fizički sport, tako i mentalni, pošto nišana nema, dakle instinktivno se gađa, razvija neka druga čula, svakako razvija muskulaturu i mišiće kao i drugi sportovi, tako da ja bi to preporučio roditeljima da znači, mogu da treniraju i mogu i deca, mogu da i deca, mogu i devojke da treniraju. Mogu i devojke, devojke jako vole streličarstvo, imamo puno devojka u streličarskoj sekciji. Zaista svako je dobrodošao ovaj, što se streličarstva tiče. Postoji hema, istorijsko mačevanje koje sam već naveo, postoji takođe scensko mačevanje, takođe veoma zanimljivo. Scensko mačevanje je puno segmenata iz istorijskog mačevanja, ali i puno segmenata dramatizovanih. Dakle, da to izgleda zanimljivo i interesantno ako gleda. Posmatraču, takvi momci se veoma često iznajmljuju za potrebe filmske industrije, da ti dueli izgledaju dinamično, interesantno, ne toliko istorijski precizno. Znači, ko hoće da trenira, ne mora da ima svoju opremu, vi nešto i sami... Za početak ne, ali
u neko kome se to svidi, naravno će taj pojedinac je svakako imao ili nemao poželiti da ima svoju opremu, a i klubu je to svakako veliko olakšanje da svi članovi polako nabavljaju svoju opremu. Mogu da kažem da je negde najjeftinija možda ta streličarska za početak i klub je prilično dobro opremljen što se te sekcije tiče. Gde se nalazi klub? Klub se nalazi u zgradi Biggs. I... Šesti sprat, desno krilo. I verovatno ljudi mogu da se informišu na internetu ili da se pozovu i da saznaju više. Facebook, internet, mi smo vrlo angažovani na socijalnim mrežama. Svako ko ima bilo kakvo interesovanje, ne samo za priključivanje klubu, neka nas kontaktira na Beli Orlovi Srbija i Beli Orlovi White Eagles na Facebooku. Odgovorit ćemo na sve što bilo koga interesuje. Bilo da je u pitanju neka istorijska ili ova naša priča vezana za Viteštvo. Ili koliko hoće da kuva, da slika, da crta, tako sve podrži. Tako da je ovako... Mozaik, imamo radionicu mozaika. Tako, što se umetnosti tiče, zaista smo jako lepo potkovani. Šivenje, krojenje, proučavanje materijala, bojanje materijala na autentične načine, rekonstrukcija autentičnih modela, od onih sačuvanih koji se nalaze najviše u British Museumu, jel? Pa onda i dalje imamo nacrte, rekonstruišemo ono što je moguće rekonstruisati sa fresaka, sa srednjovekovnih grafika, tako, jako širok spektar toga. Da li biste mogli da izvedete još neka takmičenja, neke događaje na kojima vi učestvujete, a koje nismo pomenuli, koji su vredni, ili neke tvrđave možda sa kojima sarađujete, da ljudi mogu da vidi, da saznaju nešto više o vama? Naravno, nažalost, svi smo, kako da kažem... Trenutna situacija. Da, ova situacija sa virusom COVID-19 nas je u velikoj meri sprečila da ispoljimo čak i mali deo svega onoga što smo želeli za ovu godinu. Nažalost, ukinut je jedan ogroman događaj koji se zove Knights and Legends, koji je trebao da bude u maju na Beogradskom sajmu. Znači, to je zaista jedan fantastičan događaj koji, nažalost, nije prošao. Međutim, imamo stalnu našu postavku i naše stalne članove u Golubcu. Golubac je tvrđava koja je isto bila jako bitna u Srbiji srednjeg veka. Ona je danas u potpunosti rekonstruisana i to je prelepo zaista. I eto, naši članovi učestvuju da se ta tvrđava oživi, da ne budu samo zidine, nego da je zaista postoji taj srednjovekovni duh. Tako da, ukoliko posetite tvrđavu, najčešće, odnosno u velikoj verovatno ćete sresti nekog od naših članova, bilo da je to kovačka sekcija, streličarska sekcija ili neki prikaz borbe. Recim ti samo Slobodane, malo pre smo se dotakli u priči, srednjovekovni srpski mač i katana. Kažeš da postoji velika razlika, svima je prepoznata katana kao, da kažem, svetski mač, prepoznat kvalitet, međutim, nije baš ta priča. Da li možda mi kažeš malo? Pa, opet se vraćamo na taj, kako da kažem, moment gde mač predstavlja viteza. Ultimativni simbol viteštva je zaista mač. I danas, jedan od najčuvenijih mačeva je svakako samurajski mač ili katana. Međutim, kada pogledamo koliko je ona glorifikovana i kada pogledamo šta zaista stoji praktično iza toga, vidimo da tu postoji jedan veliki disbalans. I katana je oružje koje je donešeno na Japansko ostrvo i tu je ostalo nepromenjeno mnogo vekova. 7 ili 8 vekova katana apsolutno nije promenila svoj oblik. Naravno, Japanci su majstori da ono što dobiju usavrše do maksimuma. I zaista, kada pogledamo metalurgiju, kada pogledamo hemijski sastav, geometriju sečiva, izgled sečiva, kako je ono predstavljeno, pa zatim dalje kako se bori sa njim, katana je zaista dovedena do maksimuma. Svaki njen atribut je zaista usavršen. Međutim, to funkcioniše samo u okviru Japana. Vi, kako da kažem, na evropskom kontinentu, gde se konstantno ratovalo, znači, evropska istorija je u stvari istorija ratovanja, vi imate mač koji je toliko uznapredovao i, kako da kažem, u smislu hemijskog sastava, odnosno kvaliteta čelika, izgleda sečiva i posledično načina upotrebe. Ajde da krenemo od srednjeg veka i te neke tog nekog mača koji je bio u periodu migracije naroda, to je takozvana ta špada, iz koje nešto najsličnije bi bilo taj neki vikinški mač. Pa zatim iz njega je nastao taj neki mač koji se koristio u periodu krstaških ratova,
pa sve onda do ovih velikih, evo kao što je taj mač koji držiš u ruci, u pitanju jedan ceremonijalni mač jednog viteškog reda. Sa sjajnim gravurama. Da, da. To je klasičan dvoručni mač. Koji je veoma cenjen i veoma opet tako za skupo opravo. Međutim, da bismo mi napravili taj dvoručni mač, nama je potrebna velika industrija i tehnologija iza toga. A to se sve upravo dešava na evropskom kontinentu. Tako da, moj odgovor je u stvari pitanje, šta je bolje? Nešto što je konstantno evoluiralo, napredovalo, promenilo svoj oblik više puta da se dođe do savršenstva mačevanja ili nešto što je ostalo isto od samog početka. Tako da mislim da je odgovor sasvim jasan i vi na evropskom kontinentu takođe i taj kult viteštva je podjednako jak, ako ne i jači kao što je bio kult samuraja. Ono što ću isto da kažem, što možda se neće svidjeti nekim vašim gledalcima, jeste da je katana jako dobro izreklamirana. Brendirana. Jako dobro brendirana. To koliko Japanci nju cene. Cena je u tolikoj meri da je ceo svet rekao, pa da, ovo je nešto zaista vredno pažnje i vredno poštovanja. Tako da su oni u stvari samo preuzeli taj moment, japanski moment. Ono je njihovo nacionalno blago, majstori koji su pravili te mačevi koji dan danas prave su njihova živa nacionalna blaga. Naravno, samuraji su postali legende i tako dalje. U Evropi svakako je postojao taj kult viteštva, kult viteza na konju, da ne moram puno da pričam zaista o tome, to je toliko puno i ekranizovano i ispisane su knjige čak o tome, to je... Koliko je bio razvijen kult viteza kod nas i koliko, da li imala naša vojska neku specijalnost? Vi kada pogledate, kada uđete u bilo koji manastir, vi ćete videti sve te ratnike. Svaki taj ratnik je bio sveti ratnik, on je branio i veru, branio je i svog kralja i naravno branio je narod. Tako da on je bio vrlo, vrlo cenjen i poštovan i svaki ratnik je radio na tome da bude prepoznat u očima svog feudalca, odnosno svog plemića, da dođe do tog momenta kada postaje vitez. Ono što je isto jako interesantno, vezano je za i taj moment kako sam ja postao kovač mačeva i šta danas je velik deo mog rada, jeste ideja kako je izgledao taj mač srpskog viteza. Da li on bi imao neke posebne karakteristike? Da li on bio potpunosti jedinstven? I kako si ih istraživao? Da, da. I ja kada sam to već, mogu slovno da kažem, kao klinac, kada sam krenuo u da se zanimam za to, ja sam video da naravno nisam prvi koji se interesovao za tu temu. Imamo fantastične arheologe koji su posvetili ceo svoj život proučavajući srpske mačeve i koji su ostavili nam jedno veliko delo. I naravno, postojao je taj srpski mač koji je bio izuzetno cenjen, takozvani srpski mač ili spadarski amoneska, je potpuno, nažalost, nemamo ga danas ovde sa nama, ali mač koji je na neki način genijalan. U srednjem veku vi morate da posmatrate svakog ratnika kroz njegovu opremu, naravno. I vi treba da gledate da ta oprema treba da radi za svog viteza. Tako je taj srpski mač konstruisan da, ako mogu samo da dobijem taj konkretno mač, nakrisnica je karakteristika mača koja služi prilikom odbrane. I prilikom svakog napada vi postavljate sečivo, ali zaključavate ga nakrisnicom, isključujete protivničko sečivo i onda vi radite vaš napad. Tako da imamo te nakrisnice koje su ili ovako povijene ka napred, ili kao što je kod srpskog mača povijene u latinično S. E to latinično S je dugo zbunjavalo i istoričare i ljude koji su trenirali mačevanje. Nažalost, nisu imali toliko prilike da treniraju s tim mačevima. Međutim, daje se jako logično rešenje zbog čega je ta nakrisnica bila, evo ja ću da pokažem ovde, zašto je ona bila ovako savijena u S. Zato što dodatno brani ruku. Mm-hmm. Vi kasnije imate mačeve koji imaju kompleksne garde, znate na sabi kako je maltene cijela šaka pokrivena. Kao musketarište. E, tako je. Tako da ta S nakrisnica koja je jedino, mislim, vi imate 99% tih mačeva u Srbiji. Imate nekoliko u Mađarskoj i to je to. Što nam upravo govori da su te mačeve sa tom karakterističnom S nakrisnicom koristili samo srpski vitezovi. Tako da, druga odlika jeste naravno sečivo koje je vrlo karakteristično i posjeduje ovaj 99% mačeva
te srpskih mačeva postoji sa ovim račvastim krstom. I onda ja u moje radove, moje mačeve, u omaž tim mačevima i tim majstorima stavljam ovaj račvasti krst. Takođe, kod tih srpskih mačeva imamo četvrtastu jabuku, koja ja mislim da nema toliko upotrebnu vrednost kao što ima ta nakrsnica da brani ruku, nego jednostavno želja majstora da napravi nešto jedinstveno, da ostavi svoj neki lični pečat. Tako da eto, ovom prilikom pozivam svakako vaše gledaoce da posete Beogradski vojni muzej, da nauče dosta o srpskoj istoriji, naravno vojnoj istoriji, i da vide te prelepe jedinstvene srpske mačeve. Mogu samo da kažem, ja sam imao tu čast da posle 6 vekova prvi napravim taj srpski mač rekonstrukciju koja se danas čuva u Valju u Narodnom muzeju. To je zaista impozantan rezultat. Hvala ti puno na tim informacijama, pa na objašnjenju. Baš verujem da dosta ljudi nisu upućeni. Da li možeš ti, Aleksine, da mi kažeš, kao što smo imali srpski mač, malo pre si pomenuo jedinice koje su bile srpske neke, kao što je bila konjica, Despo Stefana, da li je ona bila najkarakterističnija za našu vojsku ili je postala još neka jedinica koja je bila karakteristična? Koliko si se bavio time pa imaš? Da, naravno. Svakako da je kičma srpske vojske bila teška konjica. Najskuplja, najviše cenjena, najdelotvornija. Da li je ona bila uvek jaka razvijena ili isključivo u vreme Despo Stefana? Ne. Ona datira od mnogo ranije. Od kada tačno, ne znam. Ja lično smatram da je ona vodi poreklo od katafraktusa vizantijskih, prvih teških konjanika, teško opremljenih konjanika, čak do samog svog kraja postojanja i na Kosovskom boju i posle toga, kao što sam već pomenuo, 1402. u bitku kod Angore, ona je zauzimala taktiku u obliku klina. Dakle, ti teški konjenici su bili poređani u obliku klina. Znači, jedan napred, pa dva iza njega, pa tri iza njega i sve tako. I oni su fantastično probijali i sekli svojim bokovima neprijateljske redove. Međutim, tu je još jedna ništa manje zanimljiva i ništa manje efikasna taktička jedinica, koja se zove srpsko koplje. Nju čini jedan takav konjanik i dva konjanika strelca. Nešto lakše opremljena, pogotovo taj deo oklopa za ruke bio iz praktičnih razloga, morao je da bude otklonjen. Dalje, oni nisu imali vizire na šlemovima, jer veoma retko ili čak ne uopšte nisu stupali u direktan kontakt sa neprijateljem. Bilo im je mnogo više potrebna mogućnost da bolje vide, da imaju šire vidno polje, nego da budu zaštićeni. Ruke su bile slobode zbog korišćenja luka i strele. Oni su isključivo napadali uvek sa našeg levog krila, istrčavajući u neprijateljske redove. Zašto sa levog? Pa logično je zato što konjenici strelci uglavnom odapinju strele ako su dešnjaci na levu stranu, tako im je najlakše. Ostatak oklopa im je bio veoma sličan kao kod vitezova. Grudni deo noge su bile potpuno oklopljene i tako, naravno da su imali i mačeve u slučaju da dođu u bliski kontakt. Veoma jednostavna i veoma delotvorna jedinica. Moglo je da bude jako puno takvih grupa, jedan teški pravi vitez sa jurišnim kopljem i mačem i iza njega dva konjanika strelca. Šta nam to govori? Ponovo spoj kultura. Stepska tradicija konjanika strelaca dolazi sa istoka i oberučke je prihvaćena u Srbiji. Tako da, što se tiče oružja u srednjovekovnoj Srbiji, luka i strele, mi nemamo samo onaj klasičan evropski luk od jednog komada drveta, nego veoma često imamo taj skup, tehnološki, izuzetno napredan kompozitni luk, čiju tehnologiju proizvodnje učimo upravo od stepskih naroda sa istoka. Zanimljiva je činjenica da su svi sveti ratnici u srednjovekovnom slikarstvu, fresko slikarstvu, živopisima manastira,
prikazani upravo kao ti konjenici strelci. U nešto lakšem oklopu od vitezova, ali obavezno sa lukom i strelom. Pogotovo oni u Manasiji. Pogotovo oni u Manasiji, svako od njih ima kompozitni luk, čak su neki toliko detaljno oslikani da se vidi deo koji je drveni i koji je koštani. Na njemu dve boje, recimo, vode računa da oslikaju određene komponente luka drugom bojom. Takođe, naravno, po obliku i po veličini luka, to je zaista nedvosmisleno taj lepo profilisani, zakrivljeni neki od tipova stepskog luka. Njih osnovnih ima šest sada, da ne ulazimo u to, ali je apsolutno na što se kaže na prvu loptu, prvim pogledom se vidi da je potpuno drugačiji od svih evropskih koji su mnogo duži, mnogo jednostavniji, praktično imaju samo jednostavno zakrivljenje i tetivu, kao što to vidimo u filmovima. To je engleski dugi lukovi. Engleski dugi lukovi, tako je, vikinški ratni lukovi, drugi evropski lukovi, koji su jednostavno oružje pre svega za lov, a onda adaptirano za vojne svrhe. Takođe, i stepski luk je konstruisan pre svega za lov, zbog preživljavanja u surovim uslovima stepe, ali za taj aktivan lov, gde je bilo potrebno goniti životinje na konjima, samim tim on je imao neuporedivo bolje karakteristike od naših evropskih lukova i bio je neuporedivo manji i kraći, ali mnogo snažniji, možda čak i mnogo lakše za upotrebu, pošto su ti narodi i fizički bili sitnije građe, slabije konstitucije. Znači, miks kultura čak se i u vojnim instituciji, naravno, u vojnim jedinicama. Pogotovo se vidi kod konjenika koji su opremljeni lukom i strelom, koji imaju oružje iz stepe i u potpunosti stepsku taktiku. Da li možda mi kažeš samo dva ukratka specijaliteta ili dijela koje su se koristile, koje su spremili na našem dvoru, s obzirom da je to neka tvoja specijalnost, koliko sam razumeo? Pa jeste, s jedne strane, da. Hajde, izdvojio bi ono što postoji u pisanim izvorima. Naravno, ja volim da se igram i da kombinujem sve ono što je bilo dostupno, ali nekako u pisanim izvorima imamo poslasticu, spada u slatkiše, suva šljiva, napunjena mlevenim orahom i kozim sirom i zamotana u slaninu. Fantastično. Poslastice. Spada u poslastice, da. I zaista je fantastično. I omiljeno jelo despota Stefana Lazarevića iz Manasije, iz recepata, piletina sa medom, majčinom dušicom i šafranom. Mhm. Znači ima izuzetan ukus i za kuhinje, da, samo za sada gledano. Onda ćemo brzo da završimo. To se često dešava u druženju sam. Niste, gospodo, sa vam bi, ja mislim, još dosta mogu da pričam na ovu temu, ali hajde polako da završavamo. Pitao bih samo još pet neka pitanja koje pitam sa sve naše goste. YouTube kanal koji pratiš, jedan pa drugi možete. Ne znam, ja volim da pratim druge kolege koji se bave kovanjem mačeva. Znači, to su uglavnom usko specijalizovani kanali koji su među nama majstorima. Znači, ne znam sada koji bih izdvojio, ali uglavnom su to specijalizovani kanali gde mogu da naučim i gde ja mogu nešto da podelim. Samo za indigresije, znači neko ko hoće da ima ovakav mač, može tebi da se obrati, ti izrađuješ. Naravno, ja se profesionalno bavim ovim, već ne znam već koja godina po pitanju, interesovanje je odavno, ali profesionalno se bavim već poodavno, tako da slobodno mogu da mi se obrate i da vidimo koji bi to bio idealan mač za njih i kako bi to moglo da napravim. YouTube kanal? YouTube kanal, pa zaista širok spektar, pošto je nekako širok spektar mojih interesovanja, tako da od preživljavanja, kuhinje, kulinarstva, istorije, eksperimentalne arheologije, ronjenja, pa dobranstva, ne znam, zaista jako puno ih ima. Ali ovi momci sa Balkan Info su stvarno sjajni, jako često dovodi sjajni gosti sa jako zanimljivim temama, pričama, tako da možda bi njih izdvojio. Film koji si najviše puta odgledao i knjige koje si najviše puta pročitao? Ako izdvojimo, opet da kažem, te neke usko specijalizovane za moj strukovni moment,
definitivno izdvojio bih Gospodar prstenova i film i knjigu, ali mislim da je to na neki način kategorija sama po sebi. Upravo mi se javlja jedna scena, sve jedno razmišljam onda... Da. Gospodar prstenova je toliko dobro ostvarenje, toliko dobro sve određeno, da zaista ništa blizu, po meni ništa blizu ne može da priđe tome. Tako da to je to. I naravno, knjiga koju svaki put kada, kako da kažem, evo na primjer, jedan moj običaj koji je u radionici. Jedan od najkompleksnijih procesa u izradi mača je svakako kaljenje. Kaljenje je make or break, jer u tom momentu ceo mač mora da bude usijan i on mora da bude utopljen u ulje. I to je momenat dramatične rekonstrukcije čeličnih struktura i bukvalno, kako ja kažu stari majstori, kada mač dobije duš. Međutim, on tu može i to telo da pukne u koje treba da uđe duš. I to je naročito stresan period, momenat, i ja sam u početku svoje karijere imao velike muke da to savladam, zaista, i dan danas mi nije lako, ali velike muke su bile, i onda kada mi treba naročita koncentracija, uzmem čitam neke delove iz Gospodara prstenova. I ono što bi samo ponovo izdvojio, to koliko god on bio danas kliše, jeste što Tolkien u svom radu i provlači konstantno jednu stvar, a to je nada. Znači, svako ko je više puta čitao Gospodara prstenova vidi koliko je on tu nadu. Mislim, to je jedna situacija gde se jedan mali narod i jedan kostur starog slavnog naroda bori protiv jedne ogromne, neuzaustavljive mračne sile. Ali tu se provlače ti neki, kako da kažem, svetli likovi, svetle ličnosti koji tim, kako bih rekao, tajnim svojim delovanjem u stvari samo ubacuju u te aktere nadu. A ta nada je na kraju nešto što će, naravno, veliko žrtvovanje i veliki trud će na kraju doći do toga da se ta ogromna mračna sila... Meni upravo jedan od najomiljenijih delova iz svih filma ikada je Gospodar prstenova, drugi deo, kada se bore, kada nema nikakva izgubljena sama nada, kada dolazi na kraju Gandalf. Tako. Je, i to je uvek se igra do kraja, boriš se do kraja. To je onako baš da. To je zaista nešto što može da bude jedan veliki light motiv i danas kada smo sukobljeni sa ovim izazovom, ovim virusom. Naravno, uvek postoji neke životne, kako da kažem, situacije na ličnom planu i tako dalje, tako dalje. I upravo je ono što je jako svojstveno čoveku kao biću, je što čovjek može da se nada, što može da očekuje da će mu se desiti nešto dobro ako radi dobro. I to je ujedno i neki moj light motiv, da zaista treba raditi dobro i očekivati dobro. Izvolite vi. Film i knjiga. Film. Pa film neki opet širi spektar filmova, ali svakako bi se složio sa Gospodarima prstenova, definitivno. Nisam ljubitelj epske fantastike, ali Gospodare prstenova zaista obožavam. Zaista obožavam i knjigu i film. I prva knjiga koju sam pročitao u životu je bio Hobbit, prvi deo. Tako da gajim jako veliku ljubav i poštovanje prema kompletnom radu Tolkiena i svemu što je vezano za njega. Pa ovaj film je zaista nekako ostvarenje, jako kvalitetna ekranizacija te knjige, jer nekako prvi put kada sam gledao film, bukvalno sam video one scene koje sam zamišljao dok sam je čitao. Takođe sviđa mi se taj istorijski moment kod Tolkiena, gde je ubacivao različite jezike istorijske, davao, ne znam, gejlik vilovnjacima, ne znam, nordijske rune patuljcima i tako dalje. To mi je čak interesantno, sve to... jako zanimljivo. Lepo spakovano. Naravno, skrivenih poruka, ovo je samo jedna od mnogih, zaista jako puno. Što se tiče još nekih omiljenih knjiga, van struke, definitivno Viktor Schauberger, moj omiljeni fizičar i filozof pre svega. Moram da pomenem jednog našeg pisca, Dušan Vasiljević, čovjek i stomatolog, ali definitivno je napravio revoluciju. Nijedan arheolog nije odradio knjigu kao što je on napisao i ilustrovao, sa istorijski izuzetno preciznim rekonstrukcijama
kompletnih likova, ratnika, kompletno opremljenih. Ima nekoliko knjiga, Samostrelo u Evropi i Srbiji. Da, Konjanici i strelci u Konjanici Srbiji strelci, i odnos Srba i Ugara. Da, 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 to je možda u okviru neke druge knjige. Ne, ne, ovaj, Srbi i Mađari od Mohača do... Tak, da. Generalno, ne znam, tako generalno nazivam, njegov opus taj Dušana Vasiljevića je stvarno... To Rudari, je, Rudari da, sa, da, sa Belog brda, da, takođe da, fantastična knjiga. Zaista čovek je napravio takav osvrt na, na srednji vek i na rekonstrukciju. To što nama nedostaje, što nama fali, mi uvek vidimo negde neke segmente koji su potpuno izvučeni iz konteksta. Čak često ne vidimo ni jedan predmet da je ceo, a kamoli taj predmet uklopljen u, u svoje okruženje. Recimo, ako imamo jedan opasač, mi nemamo pojma kako je mogao da izgleda lik koji ga je nosio. On je to sve fantastično sastavio. Oklope, dodatnu opremu, oružje, zaista neverovatno. Neverovatan trud, neverovatan rad, zaista delo dostojno divljenja i za svaku preporuku svim ljubiteljima koji vole, ljubiteljima srednjeg veka, pogotovo oružje, opreme. Hvala. Kako se relaksiraš? Pa... ja sam sad već ono master čovjek godinama i kada dođe, mislim, ovo je rad koji zaista mene upotpunjava. Znači, zaista pronalazim sebe u svom radu i 100% sam tome posvećen. U trenucima kada odmaram, jednostavno odmaram, pijem čaj ili spremam neku hranu, ništa, nemam neku specijalnu, kako da kažem, nemam nešto specijalno što radim kada želim da se odmorim. Naravno, šetnje kroz prirodu, to je zaista, to me zaista pomažno ispunjava. Streličarstvo, uzmem luk i gađam za, za svoj neki ono duševni odmor, jer to zaista, streličarstvo je fantastično. Evo, Aleksandar je pričao o tome, ja mogu samo da to sve potvrdim, svakome savjetujem da proba streličarstvo. Naučit će jako puno, naučit će jako puno o sebi i jako puno će unaprediti sebe, tako je. Jer, evo, to je, da ne pričam puno o tome, ali to je jedan zaista onako moment kada se odmara čovjek i kada unapređuje svoju koncentraciju i sve. I opet se vraćam na to, jednostavan odmor do sledećeg dana u Kovačnici u radionici. Kako se ti relaksuješ, Aleksandre? Boravak u prirodi, ekstremni sportovi, slikam, pišem. Znači, širok spektar. A hrana, naravno, svuda. Gde, šta god radi od toga, spremanje hrane se podrazumeva. Poslednje pitanje, koja je misija koju želiš da ostvariš svojim radom? Lično moja misija jeste da, da ljudi prepoznaju veliki trud i rad koji ulažem u svoje mačeve na prvo mesto. To mi je, to je ono što je najbitnije i na kraju moment koji ostavljam svojim mušterijama je da bez obzira na materijalni moment i izdatak koji je potreban da se napravi za pravljanje jednog mača, svakako da mušterija bude apsolutno zadovoljna i da taj mač ostane u toj porodici generacijama. To je ono što je jedan moj prijatelj rekao, ja ne prodajem proizvod, ja prodajem strast svoju i koja je bila potrebna i vreme koje je bilo potrebno da se rekonstruiše, odnosno da se iskuje jedan mač. I naravno, na drugom mestu voleo bih da budem ono, priznat, prepoznat kao neko ko je radio na tome da se srpski mač ponovo bude nešto što je opšte poznato. Zaista bih voleo da to bude termin koji je poznat u svakoj kući, da se kaže srpski mač, aha, da, tačno, taj mač, bez problema, koristili ga naše vitezovi, Bože zdravlja, koristit ćemo ga i mi, ono, kad dođe prilika, pre nego neki drugi tip mač. Eto. Sviđa mi se to emisije i potrudit ćemo se da proširimo ovu podcast, da što više ljudi zna. Hvala. Tvoja Aleksandra emisija, da imaš... Moja misija... Ovojim radom koji želiš da ostvariš. U klubu ili... Pa, lično tvoje, lično tvoje. Lično moje, ako lično se... moje je da se malo povučem i da nastavim život negde u prirodi. To mi je osnovno, ovo je za sad. Povratak u prirodu. Povratak u prirodu, kompletan. Kompletan povratak u prirodu, u neku zdraviju sredinu, neki
zdraviji način života, sa mnogo manje stresa i tako. Eto, to je. Povratak u prirodu je broj jedan, a dalje će sve doći samo. Pruto. Hvala vam, momci, puno na ovim. Bilo je krajnji inspirativni razgovor. Bilo je veliko zadovoljstvo. Takođe, nadam se da ćemo ponoviti samo možda u nekim okolnostima, to jest u okruženju koje više asocira na... Više ste nego dobrodošli da dođete na neki naš, na neki od naših festivala, naravno ovaj, u prvom redu ovaj Manasiji, da prikažete vašim gledalcima šta je to ovo što smo mi sve pričali. Mislim da jedna slika koju budete uhvatili tada će reći više nego, nego kompletan ovaj razgovor. Prihodimo poslije. Vama, dragi gledalci, hvala na pažnji i do sledećeg prilika želim da postanete heroji svojih priča. Dođe.